Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Apatine Dobar dan. Moj današnji gost bavi se muzikom. Učestvovao je u Ja imam talenat, X Faktoru, Pinkovi zvezdama, Zvezdama Granda. Ukoliko želite da saznate o kome se radi, pa ostanite uz nas i narednih 20 minuta i saznajte. Moj i vaš ovonedeljni gost je mladi talentovani Aleksandar Guta Marinković. Kako kaže vaspitač radnim danima, a pevač vikendom. Šta mi to Aleksandar otkrio tokom razgovora, saznajte u narednim minutama. Ja sam Marinković Aleksandar, dolazim iz Srpskog Miletića, imam 25 godina. Prosvetni sam radnik, pored toga sam i pevač i eto to je neko... pod onako najkraćim mogućim crtama neka moja biografija. A baviš se muzikom, pa reci mi, kako bi rekao, da li si ti pronašao muziku ili je muzika pronašla tebe? Pa ne znam, ja verujem u to da se ljudi rađaju sa tim i da, eto, da sam ja jedan od njih i da sam se prosto rodio sa tim nekim ritmom i tim nekim notama i samo sam vremenom razvijao to u sebi. I tako da, eto, ajde da kažemo da je muzika pronašla mene od samog početka. A kako si shvatio, mislim, kada si shvatio da imaš potencijal za pevanje? Pa, shvatio sam negde u osnovnoj školi. To je onako je došlo baš do izražaja, ta moja muzikalnost i to pevanje. A baš sam sinoć pričao sa majkom i rekla mi je kako kada sam bio dete, onako, da sam mnogo pevao Draganu Mirković i da mi je jedna komšinica rekla da ću jednog dana biti pevač i da mi, u stvari to mi je svakodnevno govorila. I eto, jednog dana... A odgovorio si već i na moje sledeće pitanje, šta su ti tvoji roditelji govorili od tebe kad si bio mali što se tiče muzike, pa sad mi reci, sećaš se prve pesme koje si naučio kao dete, ali neke malo zbiljnije pesme? Pa eto, to su bile uglavnom te pesme Dragane Mirković iz ne znam kog razloga, ali pored toga se ne sećam, uglavnom su to bile muzike 90-ih, jer eto, na primjer, kao Doktor Iggy i takve stvari, ali čini mi se da sam volio sve da pevam od dečijih do onako malo ozbiljnijih pesama. Sad, verovatno je to zavisilo od nekog mog dnevnog raspoloženja, tako da... Pa da, to tako obično ide. A reci mi, imaš li omiljenog izvođača ili možda muzičkog uzora? Pa... muzički uzor mi je Sergej Ćetković, jer na neki način je on jedini, po meni, jedini pevač na našim prostorima koji se ne eksploatiše toliko javno i ne znam, nekako ga nema u novinama kao što ima ostalih pevača koji se nekako, koji grade karijeru na nekim svojim, kako da kažem, ne tako lepim događajima i on mi je onako kulturan čovjek, porodičan. I eto, ja sebe vidim kao, jednog dana kao tako. Pohađaš muzičku školu Glasovi Nade, pa reci mi nešto više o tom iskustvu, koliko dugo pohađaš, nešto profesorima, tvojim kolegama iz škole? Pa, škola Glasovi Nade je osnovana 2011. godine. Osnovali su je Nada Đokić-Vuković i njen suprug Saša Đokić. Nada Đokić-Vuković je profesor u školi, ona je dirigent i vokalni pedagog. A Saša Đokić je kompozitor i producent škole. Rekao sam da je škola osnovana 2011. godine. Pored profesorke postoje i Tijana i Dušan koji su asistenti u školi. Ne znam, stvarno, ja sam mnogo toga naučio u toj školi pevanja, od vokalne tehnike, pravilnog disanja, ne znam, dikcije, artikulacije, uvežbavanja za nastup i tako dalje. Takođe sam u toj školi upoznao i dosta prijatelja sa kojima sam danas
i dan danas u komunikaciji i redovno se družimo, kao što su na primjer Marija Serdar, Milica Jokić, Nikola Milenković i mnogi drugi, sada da ih ne nabrajam sve, ali oni su već onako poznati, kako da kažem, većem delu Srbije, tako da, eto, to je... Uglavnom znamo pojedine, ajde kažem, da si, znaju ko su oni. Pobednik si Prvog glasa Apatina, Prvog glasa Sombora, to su festivali organizacije Lilića, ako se ne varam. Da. Pa mi reci nešto više o tim festivalima. Pa, pobedio sam na festivalu u Apatinu 2014. godine, čini mi se, kada se održavalo ovde kod vas, u organizaciji Lilića, da, tačno je. Pa ne znam šta bih mogao više da kažem, bilo je onako, ne znam, nas 15-oro takmičara, izdvojio sam se kao najbolji, odneo sam pobedu te godine. I posle toga, 2015. u decembru mesecu ili 2016. u decembru mesecu, održan je festival u Somboru u organizaciji Ilije Ilića takođe. I tu sam se eto, isto izdvojio kao najbolji i tu sam odnao pobedu. I ne znam, ono, ne znam šta bih mogao više da kažem, to je to. Pobedio si te dobro. Pa da. Učestvovao si u X Faktoru, jedan talenat, zvezda migranta, Pinkovim zvezdama. Pa hajde ako možeš nekako pojedinačno za sva takmičenja da mi kažeš kako ti je to iskustvo dano. Pa ovako, X Faktor. X Faktor mi je onako ostavio nekako najlepši utisak, jer... sem što sam ušao u prvih 80, pored toga sam upoznao i onako isto dobre ljude i prijatelje sa kojima sam i dan danas u nekoj komunikaciji gde redovno komuniciramo, što preko društvenih mreža, što preko telefona. Ja imam talent, to je onako bilo moje prvo među mojim prvim pojavljivanjima na TV-u. Bio sam, to je bilo 2000, možda 2008-2009. godine, tako nešto. To je bilo uspešno, tu se sećam da sam dobio onako 4 da od sudija, ali za sledeći krug me već nisu zvali iz ne znam kojih razloga. Zvezde Granda, tu sam prošao 2 kruga i bilo onako, stvarno je jedno lepo iskustvo i ne znam, sjećam se da sam imao dosta treme, da nisam nikako mogao da je pobedim i da je savladam. A što se tiče Pinkovih zvezda, pa eto, to je onako. Dobro. Kao isto lepo iskustvo. Isto lepo iskustvo. Dobro. I svako iskustvo onako po nešto, po jedna lepa stvar. Prijavljaš na ta takmičenja na festivale, ko ti pomaže pri odabiru numere s kojim ćeš se predstaviti ili to sam biraš? Pa,
Pri odabiru numera mi pomaže moja profesorka Nada Đokić-Vuković. Ona je onako, kako da kažem, jedna od jačih karika u toj mojoj muzičkoj karijeri koja je tek onako, kako da kažem, na početku i želeo bih da ostane do samog kraja jer mi je stvarno dosta pomogla i ja se nadam da će mi onako i pomagati i dalje. Jer je stvarno profesorka sa prebogatim znanjem i mnogo mi je pomogla, i onako je gledam ne više kao profesorku, već kao nekog prijatelja na kog mogu da se oslonim što se tiče te neke moje, tog nekog mog muzičkog pravca. Imaš svoj bend, Modus Band, pa mi reci nešto više o bendu, koliko članova ima, koji repertoar preferirate? Modus Band je bend u kojem sam ja, da kažem, eto, frontman. Bend broji 6 članova. Svi smo iz Beograda, u stvari, ne, ja nisam iz Beograda, ali živim tamo i uglavnom su svi odande. Redovno imamo probe. Sad, koji žanr preferiramo, ne znam, mi sviramo sve, što se kažu, od Silvane do Nirvane i nema sad neki poseban žanr koji bih onako izdvajao, ali eto, meni drag je eto, ta neka strana i pop muzika, ali tu su i onako i narodnjaci i zabavnjaci naši neki i svašta tako nešto. Zaista lepo, za svakog pa nešto. E sada mi reci, sam svakog muzičara jeste autorski rad. Pa reci mi kako Modus Band ide po tom pitanju, ima li nešto najavi? Pa ja bih volio eto da se jednog dana pevajte na naše pesme, ali za sada nemamo tih nekih planova, imamo plan da se čuje za nas i da, kada kažu Modus Band, da eto znaju ko smo i šta smo i šta sviramo, gde se nalazimo i tako. Tužnim licima osmeh nacrtaj i svet će biti bolje mesto za sve nas. Zavoli čoveka u tebi, zavoli sve ljude u sebi, jer jednom živiš, pa barem živi najbolji. Jer jednom živiš, pa barem živi najbolji. E sad, ono što je zanimljivo u tom slučaju jeste da radiš kao vaspitač u predškolskoj ustanovi Boško Buha u Beogradu, pa mi reci, otkuda ljubav prema tome? Pa, to se rodilo, eto, onako, nijotkuda, valjda, ne znam, ni ja. Par puta sam, još dok sam bio onako mlađi, pomogao komšijama da im pričuvam decu, onako, na sad, dva, ne znam, i to se onako, pošto su stekli to neko poverenje u mene i znali su da svoje dete mogu da ostave kod mene, nekako se rodila ta ljubav i taj neki, šta ja znam, rad sa decom mi je onako postao jako, jako zanimljiv. I eto, tako mi je i pala ideja da ja upišem pedagoški fakultet, završim u roku i eto, sada imam već 2 godine radnog iskustva sa decom. Tako da, eto, to su te dve neke ljubavi koje je muzika i rad sa decom. Svaka čast je za pohvalu. E sad da kažemo, vaspitaš preko dana, muzičar je preko noći. Pa reci mi, kako uspevaš da uskladiš obaveze i da li nešto stavljaš u prioritet? Pa, kada se dobro čovjek organizuje, onda postiže sve. Tako i ja, tako da, to mi nije teško i ne znam, eto, vaspitač sam možda preko onako od ponedjeljka do petka, a vikendom sam uglavnom pevač, tako da
ne predstavljam problem. Problem je ponekad san, ali nadoknadim ponekad. Snađem se nekako. Dobro. E sada reci mi, koliko ima muzike u tvom odnosu sa decom? Koristiš se muzikom u radu? Pa, uglavnom koristim ili dramski ili taj neki muzički metod u radu sa decom i sve učimo kroz pevanje, glumu, recitacije. Dosta mi pomaže taj neki muzički metod jer nekako i deca i lakše pamte kroz muziku i uživaju. I za kraj reci mi neke svoje dalje planove. Pa moji dalje planovi su eto da se u što kraćem mogućem roku afirmišem i da ljudi znaju ko je Aleksandar Gute Marinković i da eto, za sada mi je to onako neki cilj koji stavljam u prvi plan. Ja ne znam gdje si ti, ja ne znam s kime si ti, u ovoj noći kad se sve dijeli na pola, osim bola, ja ne znam gdje si ti. Nikad neću saznati da li si našla sklonište, kućicu ili dvorište života svoga. Ek da je tuga snijeg, da se do jutra otopi, mogao bih i ja konačno kad oči zatvorim, da se ne umorim. Eh, da je tuga brijeg, pa da je vjetar ogolim, ja ne bih mogao ni tato što ne mogu ni sad, da te prebolim. To je bilo sve za ovo izdanje emisije Apatine dobar dan. Ostanite uz program 025 Info televizije, a mi se vidimo već sljedećeg petka od 17 sati. Prijetno!